Pored mene, rekao sam ti napašću te u stilu Nixa. Ok, Bakpras kaže, ja, rekla je da si sladak, ali si zauzet i ona to ne voli. Bila je tu i tvoja bivša devojka. Tako da ono... Da. Kako si ti bezobrazna. Evo, čuo si? To si bezobrazna. Ispunjavaš jedan uslov. Zanimljiv sam, imam dva uslova. Ružan sam i zanimljiv. Samo da isto to vjerom ostavim. Da ti se klanjam pred spavanjem. Da, samo je to osnov. Slobodan je opušten, to ti je napisala Anja. Opa, evo ga, donacija. Otvoreno je panorama, koša klima. Ok, da mi to je. Ja kažem, brate, ja sam najslobodniji. Pobjedi da sam ja. Stavim će, ajde. Stavim. Nema ti skine kakve, stvarno da vide. Ok, američko-islamski džihad mi je donirao 10 evra, jedan blic na brzak. Znala sam da samo džihadi mene vole, ovi naši stipse. Premalo je ovo para za to, premalo je para. Djela Han donirao 1 euro, opa Deliću, hvala ljudi na donacijama, ide gas. Alec Middleman, za njega je rekao da je slavak dečko. Baka i kad je u vezi je slobodan neko napisao, nemojte to pisati. Nemojte koliko da budete bez obraza. Koliko te tripuje, Lujka? Ko te to proziva da ga banujemo? Malo, nemojte da banujemo pičke. Ajmo brzo, bacite lajkić, ljudi. Čekaj, da vidimo, ko nam fali, da vidimo da li će guh na i date, brate.